E napisa da ti kažem, Ivanija me je razočarala za one reči, dok Sanja, mislim, on je ne želi nijednu reč da kažem, ona ne vredi da trošim reči na nju, ali Ivanija me razočarala. Da ti kažem, opusti se, prirodno si lepa, obrazovana, da kažem, ona ne vredi da trošim reči. Marku, priličiš, a ne mogu da uđem u tvoje srce. I ne mogu da znaju da li ti voliš ili ne voliš. A svakako, hvala vam na lepim rečima. Pa normalno, jesam prirodno lepa, jesam i obrazovana. Ja imam sa čim da se pohvalim za razliku od devojčica od 20 godina. Tako je, Mila, ništa ti do članaka. A ništa mi ne mogu. Nemoj sete da klasu za tobom, nisi ih napustila, ostavila itd. itd. Tako da, Mila, gledaj sebe i svoj pravac. Prirodno si lepa. Prirodno, nema što sedi ništa izveštačeno. Nemam, verovatno treba da uradim. Pretpostavljam da bi se uklopilo ovaj 21. vek. Ništa ti, Mila, ne treba, ništa, ništa. Ništa na to. Zorice, znam. Zorice, da vas pitam nešto. Kažite, Ivane. Vi ste sada prvi put rekli nešto specifično za Natašu, da nju niko ne razume. Mnogi ljudi se napolju pitaju da li stvarno taj njen osmeh koji kada god nešto se dešava, neki dečko je u pitanju, ona uvek to sve sa osmehom i onda ljudi postanu jednostavno skeptični da li ona stvarno bude zaljubljena, voli ili tako dalje. I možda ste u pravu. Postoje verovatno takve devojke, redak je to slučaj, moram da priznam. Ali Nataša to nekako sve sa osmehom proprati. Ivane, moram da ti kažem. I tvoja mjesta je uvek nasmejana bila. Dobro, nije sad ona, ali Nataša je sad bitna. Nataša sa svakim... Pričamo sad o Nataši. Ona je takav tip. Dobro, pa zato i kažem. Da, zato i kažem. Evo ja iz svog nekog ugla gledam Natašu koja ono, uvijek je nasmejana i kad god je neko nešto loše kaže. Jeste, ali sad se smeje. Evo, treba je razumjeti, da. Glasamo za ljubav. Jeste, treba da se smeje, Ivane. Da, glasamo za ljubav. Naravno, tako je. Pozdravi Ječu, Ivane. Hvala, Zorici, imate još neko pitanje za nekog od učesnika? Pa nijema, eto, pozdravila bi i Marka, naravno. Hvala vam puno, gospođo. Neka čuva Natašu. Hvala vam, hvala vam puno. Hvala vam puno. Hvala vam puno na uključenju. Olgice, hoćemo da nastavimo sa Igorom koji nestrpljivo čeka nešto da kaže. Igor? Da. Ali možemo samo da završimo. Apsolutno. Sanja bi nešto rekla. Naravno. Vidim da je nemirna. Pa ja ne znam kako ljudi mislim, ja nemam komentar na gospođe. Izjavila za to. Ali napolje se sve suprotno, tako da nebitno. Zna se kada šta i kako. Kako nemaš šta da kažeš? Moraš da imaš nešto da kažeš? Ja stojim iza svojih reči sve što sam rekla za Natašu. To sam rekla i u prošloj strani. Dobro. Ako menja jednog, drugog, trećeg, petog i ostalo. E to me zanimalo, Nataša. Imala si nekoliko momaka u prethodnoj sezoni, pa me zanima samo jedna stvar. Da li si ti njih ostavljali ili oni tebe? Da odgovorim moje gospodje, pozdrav. Ne čujem te, Nataša, oprosti. Jel me čujete sad? Samo neki problemčić, znači pitala sam te, da li su oni tebe ostavljali ili ti njih? Samo da odgovorim moje gospodje, pozdrav za nju i ponovit ću 1000 puta, takva sam sve ću sa osmehom kroz život i ovo će da prođe i briga me više za te provokacije, za sve. Jednostavno ću to da podnesem damski, kako ja umem. Što se tiče momaka, nisu oni mene ostavljali, ja sam njih, ali to zaista nije ni bitno. Da su dobri, ne bili više, samo da se ja priključim. Evo. Pozdrav za tebe, ne poznajemo se, ali pozdrav svakako za tvoje odlične.